Leptirova krila su izuzetno osetljiva i najnežniji dodir može ih oštetiti. Tako i jedan zagrljaj iz najslađe i najveće ljubavi detetu leptira može naneti samo bol. Ognjena Bojkovića majka nikada neće moći da zagrli onako kako želi i osjeća. On ima 3 godine i boluje od retke i teške bolesti koju karakteriše jak bol pri svakom dodiru zbog preterane osetljivosti kože. Ovo je dete leptir. Najteže mi je što ne mogu da mu pomognem. Eto, to je najteže. Iskreno da budem samo, eto, prosto ono što nisam ni malo želela, to je ono što ja u stvari ne želim da kako bih rekla, da stvorim, kako bih rekla, tu neku patetičnu sliku o nama, jer generalno svaki roditelj zna koji ima dete, u stvari, kad se prekladi, pa kao već imaš problem s tim što je prekladjeno, što je ne znam nešto, a ne kad ti dete ima recimo neki problem koji je veći, i koji prosto želiš, a ne možeš da rešiš jer ti najradije bih recimo preuzela na sebe. Svetlana sa svojim suprugom ima još 2 ćerke i svima je cilj samo jedan, a to je da ovaj leptirić ima što manju bol, a za to je neophodna adekvatna nega. Svakom roditelju koji ima dete sa ovakvim problemom, znači omogućiti adekvatnu negu koja je generalno u našoj kao u Srbiji, kako bih rekla već, ono što mi dobijamo za njih je taj Mepileks koji dobijamo i on je recimo ograničen na ne znam koliko, on dobija recimo 8 listića, dobijamo te hipodermalne igle. I dobijamo 9 tih kutija antibiotika, to dobijamo svakog meseca, to je ono što dobijamo, sve ostalo moraš kao roditelj sam da obezbediš. Koliko ti je potrebno financije da bi obezbedio? Pa, potrebno je mnogo financije i to recimo kad bi nekom pričao recimo o tome sad koliko tebi treba financija za mesec dana, recimo ljudi nemaju svest o tome da je to, kad kažeš da to je mnogo novca u stvari. Ognjenu samo 2 do 3 puta dnevno moraju da se menjaju rukavice kako se prstići ne bi sjedinili. Kada se neko igra sa njim, mora da vodi račun o tome da ga slučajno ne zgazi, da ga slučajno ne nagnječi rukom, da vodi račun o tome da nema nekih oštrih igračaka ili nečeg na što on može da se nasloni, čime može jako da se povredi. Te povrede njegove su baš onako poprilično nezgodne. Kada se povredi, to su baš onako, jako smo teško. Prvo mi kao roditelji i kao porodica, svi to prosto trpe jer moraš da vodiš strogo računa. Sestre se stalno pominju, nemoj ovo, nemoj ono, nemoj da trčiš, nemoj ovako, nemoj onako. Jer on sad se poistovećuje sa njima i pokušava da bude prosto da se ponaša kao i one, a to je nekad nemoguće. Jer prosto za njega ne postoji tipa to igranje u igraonici, da se on spušta na tobogan, da se on provlače, to za njega ne postoji, to prosto ne dolazi ni u obzir. Svetlani je Ognjen 3. dete po redu i niko nije slutio sa kakvim problemom će se on roditi. Pošto sam se porodila prirodnim putem, on se rodio bez kože na nogama, sam vidjela da on prosto ima problem koji ima i pitala sam tada sam pitala babicu šta se dešava, zbog čega, šta je, kako je. Oni su njega samo odneli, niko mi ništa nije saopštio tada. Međutim, posle se vratila pedijatrijska sestra i je rekla mi samo da su ga transportovali u Tiršovu i da on ima, i rekla mi je tad njegovu dijagnozu na latinskom, koju sam ja zapamtila. I zapamtila, u celom tom ludilu sam zapamtila dijagnozu i to sve i prosto tad kreće u stvari agonija jer on tad prebačeno Tiršov, ja sam morala da stanem u Narodnog fronta da budem tu, da odležim to što sam, moraš da odležiš kao porodilja u stvari dan, dva. Onda sam na svoj potpis izašla da idem kod njega u Tiršov, smiri se. Tad sam na internetu u stvari gledala šta je to i suočila se u stvari sa stvarno tom činjenicom strašno, da u stvari ne možeš da poveriš da možeš da se tako nešto desi, da prosto da ne poveruješ da imaš, da se porodiš 3. put i da rodiš dete koje ima problem takve vrste i da oni kažu da je to genetski, a da ti u stvari nemaš to nigde ni u svojoj familiji, ni u suprugovoj familiji. Ovu porodicu život uči da se bori i uprkos svemu imaju osmehe na licima i raduju se svakom danu, svakoj osobi.
Tužna strana priče je što ima onih koji ognjenu okreću leđa. Koliko puta recimo u parku se pojave roditelji koji recimo vide ili decu sklanjaju ili to se dostilo više puta, to mislim prosto ništa nije novo, ali to je zato što su ljudi neinformisani. Najvažnije je u stvari da ta deca budu voljena i da se s njima družiš, da se igraš, jer oni su jako pametni, jako bistri, jako dobra deca. Mislim, ja kažem samo, poznajem decu koja imaju takav problem i prosto imam i negde dodira s takvom decom da su jako, jako pametni. Puni su ljubavi. Tačno. Puni su ljubavi koje pružaju svima i prosto, i samo to i očekuju od drugih ljudi. Samo da im se pruži malo, samo malo i njima je to sasvim dovoljno. Lek za ovu bolest ne postoji. Deca leptiri moraju jesti mlevenu hranu, a jednako im se rane mogu stvoriti kako spolja na koži, tako i unutar organizma. Ova majka ima neopisivu želju, a to je da zagrli svoje dete jačinom ljubavi koja je neizmerna. Jako, koliko bih želala ne. Koliko bih želala ne, jer to je prosto to, kako bih rekla, zagrlje koji bi ga verovatno zaboleo. Deci leptirima treba puno podrške iz okoline u obliku razumevanja i razgovora, a ako im samo malo pažnje pružite, mnogo ćete im pomoći. Vidi me! Juhu! Vidi me! Jel ga vidi?